Dobro jutro, Nataša. Pre nego što vidite sam mural, ja moram da vam kažem da se nalazim pored reke Save, ispod železničkog mosta i nismo samo mi budni ovog jutra pored reke Save, veliki broj biciklista, ali obratite pažnju na ekipu iza mog levog ramena. Pecaroši uveliko pecaju ribu i zato ovog jutra, ukoliko šetate pored Save, treba da obratite pažnju, pogledajte, šta ostaje iza njih posle neuspešnog pecanja, ali oni imaju tu priliku da dok pecaju na reci Savi uživaju u pogledu na jedan od najlepših murala trenutno u Beogradu. Sada vidite i taj sada već čuveni mural koji je nastao pre nekoliko nedelja. Vidite galeba. Sad, ovaj mural je naslikao čovek koji će se uskoro pridružiti tebi, Nataša. Kažu da je poznat kao pijanista, ali on ne svira na klaviru, već svoju umetnost pokazuje na zidovima. Ovaj galeb je inspirisan galebom Jonathana Livingstona i galeb koga vidite nije kao svi ostali galebovi. On je voleo da leti uprkos svim spregama. Ono što sam ja uspeo da saznam, da se raspitam, jeste da oslikavanje ovog murala na upravo ovom mestu trajalo više od 2 sata. Sad mene zanima, nakon ovog vrlo specifičnog mesta za oslikavanje murala, gde će čuveni pijanista slikati sledeći put, da bi mi to sve ispratili. Ja bih poželao, Nataša, da ti ovog jutra fino ugostiš čoveka sa nekim zdravim sokom. Verujem da je već spreman u ovom trenutku i da se raspitaš i da nam zakažeš druženje sa pijanistom posle studija negde na njegovom radnom zadatku. Samo da ne bude neka baš velika visina. Pored reke nam sasvim odgovara. Šta fali visini? Još jednom dobro jutro iz Beograda, ispred jednog od najlepših murala. Visina ne odgovara, ne može kamera da radi na visini. Ja sam se raspitao, snimatelj ima ozbiljan strah od visine i kažu trese mu se ruka našem Filipu. Dobro jutro još jednom sa reke Save. Uživajte u pogledu. Hvala Danilo, ulepšao si nam jutro. Hvala ti.